praktično neki vidi provokacije, da vidimo ovaj udarac Dani Alvesa, nema oseda, Neymar, gađa Neymar, odbranio je Agüero, prvi pokušaj. Na kraju je bilo ipak odlučeno da se Dani Alves, Rakitić, lepo Arda Turan ka Rakitiću, ovo može biti dobra prilika za Barcelonu, jeste gol! Može da da gol. Vrlo jednostavna akcija, ovde je Dani Alves, Turan, malo su zaspali tu igrači Bilbao, niko nije preuzeo, vidite, trojica igrača oko Turana, a Rakitića su ostavili, zaboravili, onda idealan pas, produktivno. Iniesta. To je sjajno primio tešku loptu Iniesta. Neymar, bit će nova velika šansa. Neymar, bit će 2-0. 2-0 za Barcelona. Bilbao uopšte nije tako loše odigrao ovih prvih skoro 25 minuta. Gubi 2-0. Sad ovde pitanje da li je bio offside, ali neverovatno kakav kick snajpre Echeite, a onda i Ererina. Alex Gonzalez, 40. minut. Barcelona u prvoj utakmici četvrtfinala Kupa Kralja vodi 2-0. Ali evo šanse sada. Jedna od boljih prilika za domaće. Mora je razlog da traži bolje. Napravi ovde preokret, ali evo nove velike šanse. Da li lako ga je pročitao Ererin? Žarkonski rečeno, telefonirao šta će da... Benjat. Nije loša ideja, da vidimo šta može Razo. Williams. Ništa od svega. Lepote Zadurica, Erazo, nije loše ovo, ali Kimo u loptu čini mi se, ali procenio dobro da će otići pored gola. Sjajna lopta i fenomenalna odbrana Ter Stegena. Konačno jedan dobar korner i dobra prilika za domaće nakon udarca. Lepa sada kombinacija domaćih, evo centar šuta. I dalje je opasno, na kraju lako za Ter Stegena. Ovuti favorit, pred revanš na Nou Campu. Ovdje izvanredna zaista potencija Agurica. Bilbao još jednom golom u samoj završnici. Evo lopte, tamo u 16-tercu još jednom, Piqué skače. Sabin Merino, Agurica! Ter Stegena. Lako je moglo biti 2-2. Šutirao je Agurica, Sabin Merino je postavio nogu.